Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a ovo je emisija Otvoreni ekran. Vi koji nas redovno pratite, znate da smo prošle nedelje započeli razgovor na temu psihoaktivne supstance ili kako je lakše razumeti droga u Srbiji. Tri slučaja, tragična slučaja su se desila u poslednje vreme ovde kod nas. Tri mlada života su izgubljena zbog upotrebe psihoaktivnih supstanci. Postaje se pitanje otkud toliko droge u Srbiji, zbog čega sve više mladih kreće ovim putem, neki kažu bez povratka. Dakle, na koji način možemo svi da se uključimo u borbu protiv droge i da li je ovo poslednji momenat, da li je ovo znak ili alarm da se svi zapitamo šta da radimo i kako ovo da sprečimo. Pre nekoliko meseci ovde kod nas na televiziji Kanal 9 gostovao je pisac Vladimir Petrović koji je napisao knjigu Od tame do svetlosti. Dakle, o toj knjizi je govorio kod mog kolege Milana Kođe. Knjiga je napisana po istinitom događaju. Lik iz knjige je doživeo ili upao u kanče droge, ali evo da ja predstavim gosta. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Petroviću, ponovo na televiziju Kanal 9. Večeras ćemo manje govoriti o knjizi, jer ste već knjigu predstavili ovde kod nas na televiziji, ali govorit ćemo o temi kojom se vi bavite. Evo, kako je na vas, kako ste vi reagovali na ove slučajeve koji su se desili poslednjih dana, izgubljena, mi znamo da su izgubljena tri mlada života, možda za neke slučajeve i ne znamo. Pa znate kako, gde god da pročitate ili da budete upoznati sa takvim jednim slučajem ili takvom jednom situacijom, nijednom čoveku koji ima bar i malo zdravog razuma nije jednostavno da tako nešto čuje i pročita. Ali s obzirom da je droga uzela velikog maha ne samo kod nas u državi, nego uopšte u čitavom svetu, postavlja se pitanje zašto je to tako i kako mi možemo da rešimo taj problem. Da. Pa sad, odakle hoćete da krenem? Hoću da krenemo otkud toliko droge u Srbiji. Dakle, da nema toliko droge, ne bi bilo toliko zavisnika. Tako je. Je li tako? Tako je. Otkud droga? Evo sad, ovih dana se govori da se pojavila ta neka nova droga, sintetička, neki ekstazi iz Kine ili već odakle, ne znam ni ja. Dakle, koji su to putevi, kojim putevima droga stiže u Srbiji, kako droga stiže do tih mladih ljudi, ko su ti ljudi koji prodaju drogu mladim ljudima. Eto, o tome ja večeras hoću da govorim. Pa ovako, znate kako, droga, to sada oni što napomenju, došao je taj ekstaz iz Kine, pet puta jači od običnog, novine o tome pišu, pa bi se postavio utisak da ona druga vrsta ekstazija slobodno može da se koristi, ali izbegavajte primer taj Red Bull. U stvari, svaki ekstazi i svaka vrsta droge je opasna na svoj način i svaka vrsta droge izaziva zavisnost na neki svoj način. Ona u ovoj državi prvenstveno dolazi sa svih strana, jer droga se ne proizvodi samo u Kini, taj ekstazi koji oni hoće da prezentuju. Vi imate slučaj da je u Belgiji zaplenjena ekstazi za proizvodnju milijardu tabletica. To su pisale novine, članci i smrtnih, zamislite, milijardu tabletica. Svaka od te tabletice, znači, može da izazove zavisnost. Da bi se droga proširila i da može da uđe na neko tržište, pogotovo na srpsko ili na evropsko, kriv je zakon. Znate, kad imate slabe zakone i narkodileri koji se bogate kroz prodajom narkotika, ako on zna da u Srbiji, primer, kazna može da prođe za kilo ili dva kilograma heroina ili ekstazi tabletica, dve, tri godine, pet, neka bude i deset. Problem je u tome što vi danas, ranije, da neko prodaje drogu,
on je morao prvo da se razmišlja, pa šta ću raditi ako mu hvati policija. Znači, vi ste tad mogli 24 časa do 48 da budete u policijskoj stanici, pa da vas isprebijaju, pa da kažete od koga ste kupili, odakle ste uzeli, šta ste radili. I na tom putu kriminalnom tada je moglo da opstane veoma mali broj ljudi. Jer 90% ispričat će. Uzeo sam od to, kupio sam tamo i policija je mogla da spreči. Danas može da diluje student drogu, eto, taj mladić, nažalost, koji je preminuo pred svoj 18. rođendan, kažu, na nekome splavu, ne spominju nikome splavu, kupio od nekih devojki drogu i tako dalje. Može da prode drogu svako. Zašto? Jer ako jedan diler nađe jednog, pogotovo maloletnika, koji će za njega da trguje, taj maloletnik dovoljno da malo istupa iz društva, da je malo onako bahatiji, oni će njega da gledaju, da vrbuju i onda, naravno, on unosi po srednjim školama, maloletnicima da prodaje. Ako bude i u osnovnim školama, i u osnovnim školama, što danas je, nažalost, činjenice su da tako to se dešava. I sad njega, ako dođe do toga da policajac uhvati, ona njega ne sme da ispituje bez advokata, ne sme da mu udari šamar, ne sme ništa da mu urati. Znači, policajac samo može da ga gleda. I sad, ako mu je našao nešto, taj će odgovarati za to nešto. Ali nećeš moći da dođeš do onog drugog, trećeg ili petog, gde je onaj koji ima veću količinu. Znači, prvo to. Ako policiji dođe do nekih dokaza, od koga ste vi uzeli, uhapsi tog nekog drugog, trećeg, tu će se negde prekinuti taj lanac. Međutim, kada taj narkodiler dođe u istražnom zatvoru, veoma brzo zaskaču razni advokati, koje normalno kriminalna organizacija finansira, kazne u Srbiji su veoma blage, i onda, naravno... Da, kakve su kazne? Pa kazne su u Srbiji smešne. Ja, bar po onome što sam upućen koliko toliko, vi možete da vidite sigurnost i vi u Srbiji za ubistvo možete da izađete od 5 do 15 godina. Znači, zamislite, jedan narkodiler koji može da otruje na hiljade ljudi, on izađe po 5-6 puta na slobodu, te neke nanogice, danas budu hapšen, bude par godina, eto ga opet na slobodi. I onda se, naravno, to raširilo. A problem je u društvu, u srpskom društvu, a i u čitavom svetu, zato što se stvara jedna reputacija narkodilera. Kao da je on, ne znam, neki heroj u današnjem svetu, zato što ona na takav način dođe do materijalnog bogatstva, na patnji drugoga, i onda oni, pa kao evo, klanovi su se posvađali, narkodileri se ubijaju. A u suštini, prvenstveno, na jednu stranu je žalosno, ja kad pogledam i ti klanovi koji se ubijaju međusobno, to su mladi ljudi. Da, i to se sad u posljednje vrijeme dešava. Pored ovih vesti o ovim tragičnim slučajevima predoziranja, jel tako, ekstazijem, mi imamo neprekidno svakoga dana vesti da su se desila neka ubistva u tom svetu. U tom svetu, tako da ga nazovemo. Tako je, gledajte. Kada se samo da bi se vratili možda 50 ili 60 godina ljudi unazad, ti današnji dileri koji su u tom kriminalnom svetu uspeli, to su sociopate, jer oni imaju kriva moralna uverenja. Njima je to cilj, u redu je, to je za njih normalno. Ja mislim da se njihovi preci prevrću u grobu. Mislim, u Crnoj Gori ili u Srbiji, to su ranije bili pošteni ljudi. Znate, da vi prodajete drogu, to je bila... No, to nije bilo zamislio da ukradete ili da prevarite čoveka. E sad pogledajte gde je došlo srpsko društvo. Znači, odjednom se uvuklo to prokletstvo i stavljeno im je na sto. I onda oni kao da su videli blago. I oni daj brzo prodaj, a u suštini jedan narkoman više, jedna porodica manje. I tu je mnogo nesreće uneseno u svetu samog zavisnika, u članovima njegove porodice, bliže, a isto to nesrećata i da kažemo prokletstvo se uvlači u porodice tih narkodilera. Nijedan od njih nema niti miran san, niti oni imaju taj lagodan život koji oni se predstave. Njihov je kratkotrajan život i žalostan je da ga vode tako. Jer vidite... Dobro, ali mediji, izvinite što vas prekidam, ali mediji znaju neke novine da prenose fotografije kako oni uživaju na jahtama, kako imaju neke lepotice, kako se sad zovu, starlete, jel tako, u društvu su tih. I onda možda što vi kažete neke mlade ljude privuče,
takav način života. Ono što bih hteo da kažem, prvenstveno mlade ljudi ne bi trebali nikako da se podvode za takvim stvarima, zato što u tim svim izazovima i njihovom životu koji se prikazuje društvu je jedna lažna slika svetlosti, a u stvarnosti to je jedna ogromna tama, jer ne može da bude iskrene sreće i radosti u tim krugovima gde se živi i provodi na patnji drugih ljudi. Zamislite koliko je porodica samo uništeno. Da. Kada bismo mi na narkodilera ili društvo gledalo sa prezirom kao na nekog koji, primer, siluje decu i izvrši ubistvo nad tom decom ili nad nekim, i kada bismo mi na njih gledali sa takvim prezirom, oni u našim očima više ne bi bili to, niti bi novinari njih prikazivali u dobrim kolima. Dobro, ja ipak mislim da svako ko je pri zdravoj pameti na njih bi trebalo da gleda onako, a ne... Tako treba, da, ali novinari upravo kroz te neke ili televizijskih gostovanja, oni dovode ljude koji pričaju o bukvalno nasilju. Kako je neko bio negde nasilan, kako je neko negde bio neki autoritet. A u stvari se je bio u društvu veoma zlih ljudi, i to da su ti ljudi, ja mogu da razumem da svakom ima neku dostupnost, da kažemo, pokajanja, da su se ti ljudi promenili, da su ti ljudi počeli drugačije da razmišljaju, da su ti ljudi, da su se okrenuli bar i malo da budu bolji nego što jesu, to jest što nisu, onda bi to drugačije bilo. Da taj neko koji gostuje da kaže, pa bio sam u društvu tih ljudi ili sam uradio to, ali se kajem i to je velika greška. Međutim, oni pričaju kako je neko uradio ovo ili je neko uradio ono i bukvalno podstiče na taj neki život koji se živao, pa je bio luksus, pa je bilo lepo. U tom svetu ništa nije lepo. Taj moj glavni junak koga sam ja opisivao u knjizi Čili bio je i među italijanskom mafijom, i među, u Belgiji, znači centar mafije evropske se nalazi u Belgiji, u Briselu. Ja sam to opisivao u romanu Od tame do svetosti. I on se nalazi u društvu muslimana koji tamo žive iz Zenice, a naravno i među albanskom mafijom i bugarskom koji tamo drže prostituciju. I u tom krugu ljudi gde je on sedao među njima, osjećajući to veliko zlo i to je jednostavno nemir i negativnu energiju, i on sam, iako je bio kriminalac, ja sam to opisivao, on je hteo da izađe odatle, da se skloni iz tog kruga. U tom krugu, ali upao u te kanđe. Ali njegov je isto cilj bio takav, kriminalan. I njegova je želja bila da on nekim kriminalnim postupcima ili načinom života postigne nešto u životu. Međutim, koliko god nešto da vi postignete u tom svetu, ne može da se stekne mir i ne može da se stekne to iskreno zadovoljstvo. A onda kroz taj život, mnogi kriminalci, kroz taj život oni zarade na jedan način novac, na drugi način, ako se oni ne drogiraju, oni će se kockati, gubit će na ruletu, na barbutu, ili tako dalje. Znači, njihov se krug uvek svodi u kriminalu, na porocima i dopunjavanju. Znači, stalno uzeti od nekog. U kriminalu niko ne može da se zasiti. Da, da. Jer onaj koji prodaje drogu, on bi i da reketira. Onaj koji reketira, on bi i ako može da se bavi prostitucijom. I oni su se danas i povezali i oni stvarno sve rade. Nažalost, to jeste, pogotovo zapadna Evropa, Unija, primjer, ona je legalizovala mnoge kriminalne, to su mafijaški poslovi. Pazite, Nemačka je legalizovala prostituciju i pornografiju. Holandija je legalizovala drogu. Znači, i u njoj se nekad i prave čak ekstazi žurke u Holandiji. Amerika je legalizovala marihuanu. Sada i Kanada legalizuje. Sada i Švajcarska, čitao sam nemačke vesti. Pošto čitam nemački, pišem i pričam, čitao sam nemački Špigel, sada i Švajcarska hoće da legalizuje marihuanu i za rekreativne svrhe, za konzumiranje i u medicinske svrhe. Ranije u Švajcarskoj je bilo dozvoljeno do 1% THC, psihoaktivne supstance, pa je bilo legalizovano. Sada slobodno može da ima i više. A ta marihuana upravo je početna stepenica ka narkomaniji. O tome sam ja sa vama i razgovarala, da, i prošle nedelje smo i sa gospodinom Kvasom, psihologom, o tome pričali, da ta dilema lake, teške droge, da li možemo da tu podelu pravimo,
na lake i teške droge, ne možemo. Da li je svaka droga opasna? Svaka droga, treba da javnost zna i da prenosi koliko god može i mlađima, a i starijima, danas zavisnik može da bude i u 25 da postane. Svaka droga je droga. Znači, nije podeljena na laku i na tešku drogu, jer je ona, svaka ta droga izaziva zavisnost. Primer, ta supermodel, top supermodel koja je bila Karangi, mislim kako se zvala, Gia Karangi, ona je imala ugovore, primer, tada sa Armanijem, sa, mislim, Calvin Kleinom, i to je bila devojka prvi super top model 70-ih u svetu. Njen put droge je počeo od marihuane, pa je onda se prebacila sa marihuane na kokain i sa kokaina je prešla na heroin i umrela je sama i u bedi. Sada je taj THC koji se ima u marihuani je mnogo jači nego pre 10 godina. Danas se ta marihuana prska i ko zna šta oni sad sve stavljaju. Ja ne učestvujem u toj proizvodnji, ali ona je veoma jaka. I ja sam upoznat primer, vi možete sa dva dima marihuane bukvalno 10 sati da doživljavate te neke flešove narkomanske. Od marihuane, ako krenete na kokain, to kažu droga za bogataše. Nije to nikakva droga za bogataše, nego je samo ona skuplja od obične droge. Jer je njen gram od 50, 70 do 100 evra može da se nađe, zavisno od čistoće. I njegovo dejstvo je kratko. Pa ako neko od bogatih imućnih zapadne u taj krug kokainski, on će na 20 do pola sata stalno da traži da konzumira. Jer ona kuzne jedan gram, on će to izvući, da li ga pušio, da li ga koristio na iglu ili šmrkao, on će to iskoristiti za veoma kratak period. I u tom kratkom periodu on će osjećati neko samopouzdanje u prvom periodu, a posle nekog perioda konzumiranja kokaina doživeće psihičke probleme gde će doživeti paranoju i prebacujući se na heroin da bi se spuštao, dizao i onda će upropastiti svoj život. Sad ovo, izvinite, opet što vas prekidam, ovo što ste rekli da li je skup kokain, jeftin, mislim, uopšte o tome i govoriti, ali ovaj, uglavnom se govori da je droga u Srbiji dostupna upravo zbog toga što je jeftina. A jeftina je zato što je prljava, odnosno zato što dileri prodaju najzagađeniju ili već kako bih ja to definisala, najprljaviju drogu, ona koja nije čista, je li tako? Da vam kažem nešto. Već, to kako može... se to definiše? Reći ću vam nešto. Svaka droga je droga. I da baš u Srbiji dođe najprljavije od prljavijih, svaka droga, taj heroin koji ćete naći u Nemačkoj, naći ćete ga i u Srbiji. I isto i kokain. Može da dođe neka možda manja ili slabija smesa, jer i ovde dođe jaka droga, čista droga. I onda se predoziraju upravo zbog toga. Da vam kažem nešto. Tako, bar koliko ja znam, gostovali su tu kod mene i ovaj... Prljavština droge zavisi od dilera. Znači, to ide, znate kako... Koliko on meša tu čistu drogu sa... Tako je. To smo u filmovima videli. Tako, jedan diler kupi čistiju robu, onda je proda nekome drugom, ovaj izmeša, napravi duplo, ovaj troduplo, ovaj petoduplo, dok dođe na ulici, to se izmeša i to je svuda tako, u svetu je to tako. Nigde vi nemate čistu, a i čista je još strašnija, sve je to strašno. I čisti, pa naravno, i da, niko ne kaže da sada... Ona je... Ali u smislu da kad ti ovaj... tu drogu, zato i prodaju jeftinije, ali tako, zato što je mešaju već sa svim mešaju svakim. Pa jeftinije, i onda nekada ovaj, zavisnici dođu do te čistije koja je verovatno jača, bar koliko ja znam, tako ja nisam je, i onda dođe do overdoza. I onda se predoziraju i to se onda dešava. Tako je. Ali u tom smislu govorim, da. Tako je, ali znate šta, danas je problem taj što je među omladinom upravo rasprostranjena ta priča, pa kao lake droge. Pa ajmo na žurku, pa ajmo danas u klub, pa popićemo jedan ekstazi. Ma nije to strašno, pa popiju i ovaj. Međutim, ekstazi na svaki organizam deluje drugačije. I sad kod nekog može za pola sata da se pojavi dejstvo, a na nečiji organizam može kroz sat i pol. I ekstazi kad udara, udara od noge do glave. I on kad udari, to je mnogo jako dejstvo, tako da nečiji organizam ne može da izdrži i zato pukne srce, čovek se sruši i umire. Prvenstveno, da bismo se sveli na jednu temu, u ovoj državi je uopšte, a to je naravno pod uticajem sa strane, nažalost, što vlasti upravo, eto, Kanada legalizuje marihuanu, pa je to sad njima normalno. Pa on progura da i ovde da bude legalno. Problem je kada bi se država, mi imamo časne policajce, imamo mi časne sudije, imamo mi časne tužioce, ima ko sa time da se izbori sigurno.
Znači, uvek ima, Bog ostavi uvek sa strane poštene ljude. Ovo je iskušenje u kojima ili ćeš ti postati zao ili ćeš biti na strani pravde. To je pitanje samog čoveka i njegove slobodne volje. Jer na kojoj se strani opredelite, od toga vam zavisi i vaša sudbina. Da li ćete da budete na strani Boga i dobre strane ili na strani zla. I tu je iskušenje i čovek se bori kroz to na razne sfere i razne puteve života. U Srbiji, da bi se postiglo rešenje, veoma je prosto. Znači, to je prosto, verujte mi, znači, veoma prosto. Vi imate vlast i opoziciju. Nijedan predstavnik vlasti, nijedan predstavnik opozicije nije predložio izmenu krivičnog zakona. Znači, oni bi da jednostavno droge ima, a mi ćemo kada umiru da ih sahranjujemo ili kada predoziraju da ih vraćamo u život i to je to. Znači, nema rešenja. A rešenje je da se i oni ljudi koji su na vlasti, i iz opozicije, kada treba da se društvo zaštiti, a oni to moraju da urade, jer su u skupštini. Ako nisu u skupštini i ne žele da budu u skupštini, onda neka idu ili van skupštine, ili neka idu u zatvor, jer im nije mesto da budu u skupštini. U skupštini trebaju da sede pravični ljudi, normalni ljudi, koji treba da donose normalne odluke. A odluka se ovako radi. Mi imamo bukvalno tri maloletnika. Jedan je napunio možda 18 godina, od njih troje. To su sve maloletnici, to su deca. Zbog njih troje mi trebamo da uvedemo u Srbiji prvenstveno dan žalosti. Da se zna da u jednoj nedelji... Zbog ovih koji su sada... Zbog njih mi trebamo da uvedemo dan žalosti, pa onda. Znači, dan žalosti. Posle dana žalosti, javnost 30 dana upozorava da svaki diler, narkodiler, dođe i sve narkotike koje ima predu u policijskoj stanici nikoga neće dirati. Znači, kao što su oružje predavali. Znači, predaje se droga. Dolaziš niko... Mislim da bi oni to uradili. Ovo je rešenje. Ovo je rešenje. Da li će oni to uraditi ili vlast, to je pitanje. Ovo je jedino rešenje. Znači, da se svaki narkodiler pozove i da se droga dostavi u policijsku stanicu, niko neće krivično odgovarati. Znači, daje im se šansa. Dolazi, dostavlja se. Ko je zavisnik, ne može da kupi drogu, ima pravoslavne eparhije, zemlja živih, lečilište od droge, uz pomoć vere, uz pomoć rada i Boga, izvući će se. Znači, ima razne institucije koje pomažu zavisnike. Državne institucije koje, naravno. Tako, i nadam se da državne institucije pomažu i zemlju živih i pravoslavnu zajednicu, što je i dobro, i trebaju sarađivati i pomagati, jer je to rešenje. I onda će oni koji su zavisnici imati mogućnost da se po zajednicama pravoslavnim ili državnim institucijama leče. A narkodileri koji nisu zavisni, nego samo se bave prodajom, u roku 30 dana predaju drogu. Posle 30 dana skupština, zajedno opozicija, vlast, moraju da budu ujedinjeni. Donese se zakon. Znači da se za prodaju narkotika uvodi, kao i za kidnapovanje dece u državi, maksimalna kazna, to je da se prebaci od 40 na doživotnu zatvorsku kaznu. I onda, kada se taj zakon usvoji, a on mora da se usvoji brzo, onda se pusti 60 dana policijski čas. Sve radi do 23 časa. I za tih 60 dana policija ima uvek evidenciju. Ko se čime je bavio, šta je radio, gde je radio, pročisti se cela država. I onda počne normalna funkcija. Pa onda kada neko bi hteo da unese u državu ili neko hoće da je kupi, pa kaže, jel imaš drogu? On će kaže, biži brate, znaš, opasno je sad. Sad je opasno. Pa što? Pa daj, nemoj, možda dobiješ 30 godina, 40 za gram. Za 5 tablete. Jer pazite, onaj koji prodaje drogu, to je isto kao da nosi oružje za masovno uništenje. Ako vi imate 100 tabletica, vi ćete ubiti 100 ljudi. Vi nikada ne znate kod koga će ta tabletica da završi. Zato vlast, da bi se izborila sa tim, ona treba da kontaktira i sa službama u Engleskoj, jer eto, u Engleskoj umiru deca od 15 godine. Znači, i sa ruskom, i sa američkom, sa svim službama državnim, dajte ljudi da to počistimo, da izvučemo narod. I da to ne deluje utopistički, gospodine Petrović, ovo što vi sada govorite, to bi bilo jako dobro da se tako nešto desi. Da vam kažem. Možda ne po ovakvom scenariju, ali da prosto je to ovaj... Rešenje postoji. I to je rešenje. Vi, pazite, šta onda služi jedan policajac? I njemu je muka. Kad on danas uhvati nekog ili svog kolegu, što je najstrašnije, kolega koji treba da štiti narod, da bude uzor, da učestvuje, da prodaje. Bilo je
jel tako, slučajeva. Ali malo pre kad ste o tome ovaj govorili, evo sad je ministar Lončar, već kad spominjete jel tako vlast, ministar Lončar je u vezi sa ovim tragičnim događajima na tim slavovima za koje ste vi stvarno upravo rekli da ni ne znamo kako se... Niko ih ne spominje, oni su zaštićeni. Da, gde se to desilo. Ministar Lončar je predložio da se ljudi koji rade na splavovima, koji su tamo zaposleni, obuče da pružaju prvu pomoć onima koji se predoziraju. Da li mislite da je to rešenje? Da li pre svega nekako sam ja prvo pomislila, valjda to je reagovanje na posledicu, a ne na uzrok. Valjda treba sprečiti da neko uopšte donese drogu na splavi, da uopšte dođe do situacije da se neko predozira. Upravo to. Sačekajte, znači, da li je bolje sprečiti ili lečiti? Pa naravno da je bolje sprečiti. Da li to liči i priliči ministru da tako nešto izjavi? Znači, šta on kaže? On je to kao lekar, verovatno. Ali pazite, znači, šta on kaže? Narkodileri će i dalje prodavati. Mi ćemo ih puštati. Oni će se dizati međusobno u vazduh i to će trajati, pomirite se sa tim. Jer mi trebamo da se pomirimo sa tim. Pazite, narkodiler, dignu ga džipom, eksplodira, ko dolazi da im pritrčava u pomoć? Pošteni ljudi, ljudi čiju su decu oni trovali. Ti ljudi, građani, gde eksplodira taj auto, oni trče da ih pomažu. Znači, dobri ljudi. I za njih ima rešenje. Kada bi se oni obratili crkvi, kada bi se obratili, eto, nekoj religiji ili nekom najbolje pravoslavnom svešteniku, ja kažem sa moje tačke pravoslavne, najbolje pravoslavnom svešteniku, da se posavetuju, pa da vide da li je to blagosloveno ili nije, a nije blagosloveno. Pa kako da izađe iz toga? Pa daj ljudi, smirite se. Ali gospodine Petroviću, kad gledate te fotografije koje neke novine objavljaju, onda vidite da ti ljudi iz tog miljea nose i krstove oko vrata, i brojanice i na tim njihovim džipovima, već vozilima, imaju okačene ikone, jer ste to videli. Da vam kažem nešto. Da li to onda, jer ti ljudi stvarno veruju, da li su oni pravi vernici ili je to samo kvazi, ili misle da, eto, Bog će mi oprostiti što ovo radim? Da vam kažem nešto. Kako oni razmišljaju, kako vi mislite da oni razmišljaju? Pa znate kako, u kriminalnom svetu ljudi razmišljaju stalno o dobitku. I on nema grižu savest da stvarno neko tamo se navuku. Mislite da on ne kaže Bože mi oprosti? Pa ima i toga. Pazi, imate vi sigurno i toga i možda sam i ja upoznao razne ljude kroz život. Neki razmišljaju pa eto, probao sam da se zaposlim, pa nije išlo, pa sam se okrenuo da prodajem drogu i tako dalje, misleći da je to rešenje. Da. Ima i među tim ljudima nešto dobro. Ali njih taj posao čini lošim. Žalosno je, jer i oni se ubijaju. Jer oni šire nesreću dalje i nesreća se njima vraća kao bumerang. Da pitaju svoje roditelje da li su im roditelji srećni. Da pitaju da li su im srećni. Niko od njihovih roditelja nije srećan. I te žene, kakav je taj život da se upoznate sa nekim, primer, sada uspešnim gangsterom, a šta vam onda vredi da život provodite obilazeći ga u zatvoru na posetama? Ali danas mnogi kriminalci žive bolje nego pošteni ljudi na ulici, jer on danas u zatvoru ima posete, ima bukvalno seksualnu sobu. On uživa, on umesto da je uskraćen za zadovoljstva koja je imao napolju, njemu ta zadovoljstva se sad pružaju i tamo. Iz odluđenih restorana mu donose hranu, ima tako je, pa to kazna. Vreme brzo prolazi, gospodine Petroviću, vi, evo, zbog svega ovoga o čemu sada govorite, ste rešili da zakoračite u neke političke vode, misleći da, baveći se možda politikom, možete da utičete da se ove stvari o kojima večeras govorimo promene. Kako to zamišljate? Oni koji poznaju moje razmišljenje, oni su mi to i rekli, jer to je jedini put. Ja u suštini idem ka tome da osnovim jednu stranku, ona se zove Revolucionalno-liberalna stranka Srbije. Revolucionalno-liberalna stranka Srbije znači menjanje društvenog uređenja slobodno. Da ne bude, mislim... Ali ako je revolucija... Pa pazite, menjate društveno uređenje, ali opet liberalno... Revolucija podrazumeva nešto drugo. Pa pazite, revolucionalno-liberalna stranka se više podrazumeva menjanje društvenog uređenja slobodno, ne nasilno. Ja više idem ka tome da se ljudi udruže, da se prikupe potpisi, da se stranka registruje
i da jednostavno se zalažemo za zabranu kockarnica u Srbiji, da se zalažemo za neke dobre stvari, da se pooštri kaznena politika što se tiče narkotika i da sačuvamo ono što može da se sačuva. Ja da odmah kažem, ja nisam fakultetski obrazovana ličnost, da ja sad kupujem diplome, da bi ja bio predsednik države, ja nemam nameru. Nego ja imam nameru da se ta jednostavno stranka, čiji je sajt dostupan javnosti na internetu, jednostavno sa onim ljudima koji su spremni da preduzmu neke korake za bolje društvo, za sigurnije društvo, da li su to biznismeni, da li su to ljudi sa dna, da li su to ljudi sa sredine, oni koji kažu pa daj stanite dosta više, daj da promenimo nešto, da pokrenemo narod, da država bude jednostavno zdrava država. Jer pazite, važno je zabraniti kockarnice. Važno je zabraniti trgovanje, znači prostitucija strašno mora biti zabranjena i nikakvo legalizovanje porno industrija. Znači to su strašne stvari, danas su se porno industrije legalizovali u svetu, prebacit ću se kratko, pa vi onda imate primer jednog Rocco Zilfredi koji ima primer tri svoje kompanije u Budimpešti, primer i u Njujorku i više trgovina ljudi, ne ide ono skrivanje nego jednostavno kroz castinge se ubace u porno industriju, kad se one dobro izdresiraju da više nemaju gde, onda one normalno legalnim tokovima, privatnim avionima, možete sada i vidjeti u ovoj porno industriji, sutra ta devojka mlada završi u Americi, ona je odvojena od porodice, odvojena od ljudi i ti ljudi su nenormalno imućni. Jer mi danas imamo u svetu da je u stvari mafija preuzela kontrolu. Gledajte, ljudi koji se bave tim porno industriji, za njih normalno to stoji organizovani kriminal. Jer je mafija ta koja je u stvari raširila poroke. Kako kocke, tako i porno industrije, prostitucije i tako dalje. To su njihovi poslovi. Nažalost, oni su se legalizovali, pa ću samo kratko. U Americi se, primjer, kroz Atlantic City i mafije legalizovao se porok i držale su se kockarnice 80-ih godina, to je mafija udarila temelje, i ko je tih godina držao tamo kockarnice? Primjer, Donald Trump. Danas je takav čovek na vlasti. I šta vi možete da očekujete da će ona nešto promeniti? Ne, njemu je takav izvor prihoda normalan. Da. Evo, sad je moment da uključimo i gledaoce. Poštovani gledaoci, možete da se uključite ovaj razgovor sa gospodinom Petrovićem. Broj telefona je 021-522-733. Gospodin Petrović je rešio da večeras i pokloni svoju knjigu svima vama koji se budete javili. Dakle, svi vi koji se večeras budete javili, moćete da dobijete knjigu gospodina Vladimira Petrovića Od tame do svetlosti, a tu je naravno i pokajanje razbojnik Jovan. Evo, vi koji budete imali mogućnosti da se javite, naravno, i da ne samo zbog knjige, nego i da postavite pitanje gospodinu Petroviću, imate tu mogućnost 10 minuta. Gospodine Petroviću, već kad ste spomenuli i te kockarnice, to je isto problem sa kojim se mi suočavamo, evo i ovom našem gradu u Novom Sadu, ali pošto zvoni telefon, daćemo mogućnost da se prvo jave gledaoci. To je takođe veliki problem o kojem se možda manje govori. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Imamo nekoga na vezi? Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Pa ja sam teo da se javim za knjigu ovu što poklanjate. Znači, samo hoćete knjigu da dobijete, jer možda imate neki komentar, neko pitanje. Šta vi mislite o ovom problemu? Da li ste svesni ovog problema? Pa da, jesam svestan. To je stvarno sad masovno u državi ovde kod nas, ali to me uopšte ne čudi u ovakvom sistemu. Da. Samo ako možete da ostanete na vezi i da kažete ime i prezime našem realizatoru, da bi onda sutra mogli da dođete da preuzmete sutra ili preko sutra da preuzmete knjigu. U redu, hvala. Hvala vam što ste se javili. Evo... Kockarnica. Ja sam prolazio bulevarem Oslobođenja. Znači, mene je dete od 12 godina zaustavilo i kaže, čiko, ja ovako se okrenem i kaže, izvini, kaže, ali možeš da uđeš da mi uplatiš tiket? Ja ovako se okrenem, ja pogledam kladionica. Ja kažem, gde ćeš, bre, mali? I kažem, bre, beži odavde. Beži. On stao, gleda me. Ja sam otišao, ne mogu ja da ga uhvatim, možda se dete isklonilo. Pazite, imao je dva, velite mi, maleca. Znači, dete, srpsko dete, malo dete.
Uplaćujemo, znači, neko tiket. Znači, on je to već doživljavao da mu neko uplaćuje. Čim je mene pitao na ulici, ja sam prolazio to. Tako sam se zadesio, eto. Nema ništa slučajno da bi mogao sada da kažem to. To mi se desilo pre par godina. Pre par godina. Mi imamo u Srbiji oko 100.000 zavisnik od kocke. To je statistika. Da, to je 100.000 zavisnik od kocke znači 50.000 krivičnih dela. Znači, svaki kockar koji postane zavisnik, on može da proda svoj stan, svoju kuću, da ubije nekog u svojoj porodici zbog dugova, da se zaduži kod zelenaša i tako dalje. Samo jedan veći krug kriminala. Svi vlasnici kockarnica, ja sad ne mogu da sada direktno kažem, jer danas mafija postavlja ljude koji nemaju krivični dosije, pa bude vlasnik. On je u suštini samo jedna igračka tu u tom kriminalnom svetu. Ali kad vidite kad je ubijen, kad je ovo, čime se bavio, pa imao kockarnicu. Mahom su svi oni povezani u svim tim kriminalnim aktivnostima. Da. A kockar, znači kada neko u kocki dobija 40%, vlasnik dobija 60%. Znači vlasnik nikad ne gubi. Da. Imamo nekoga na vezi ponovo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, ne znam da li se čujemo. Da, da, čujemo vas. Čujemo vas, gospođe, izvolite. Ovako, ja bih pohvalila Petrovića kako govori. Drago mi je da otvoreno priča o preventivi droge. Drago mi je da osuđuje naš labav zakon koji dozvoljava kriminalcima, pedofilima, manijacima da se izvuku bez kazne. Odobravam svaku njegovu reč što je rekao. Hvala. Jer zaista je veliki, veliki problem za našu decu da upadaju u kriminal, da upadaju u nasilje i da upadaju u drogu. Hvala, gospođo, što ste se javili. Pretpostavljam da želite da dobijete knjigu, pa možete da ostavite podatke, samo ime i prezime našem realizatoru, da bi mogli da preuzmete knjigu. Evo, nastavljamo tu gde smo stali. Dakle, to je nekako sve povezano. Kriminal organizovan je povezan. Znači, ne može da neko drži kockarnicu, a da nije u kontaktu sa narkodilerom. Jer narkodiler će doći kod njega, a ne može svako da drži kockarnicu. Kada vi otvorite kockarnicu, znači vi tu imate profit. Ko će tu da se stvori nego ljudi iz organizovanog kriminala? Ko će meni dozvoliti vama ili nekome da drži? Da, i sad... Mi stariji se sećamo da toga nije bilo. Nije bilo primjera ranije, znači, pogotovo vaše vreme. Znači, to jeste u vezi sa zakonima, to je sa kriminal. Državom, jel' tako? To je, naravno, naravno. Kada bi se zakoni promenili, kada bi se zabranilo otvaranje kockarnica, onda kockarnica ne bi bilo, jel' tako? Ja sam vam rekao, u Atlantic City je mafija italijanska postavila temelje, izgradila grad i legalizovala porok. I to je poznato. To vreme je Donald Trump držao kockarnicu. Znači, taj porok se raširi i u Srbiji. Ne može da drži svako, a prvenstveno ne treba da drži niko. Jer zakon treba da štiti zdravu slobodu. Dobro, to se kod nas ne zove kockarnice, zove se kladionice, je li tako? Pa nije šija nego vrat, kako se to kaže u onom, ne znam, prostom rečniku. Pazite, ona izaziva zavisnost i kockarski zavisnik. Ja sam se susreo i video sam kockarskog zavisnika, ne kod nas, u inostranstvu, arapskog porekla, on se tresao, on je tamo bio zavisnik od tih toka, tamo neke imaju... Te šta ja znam, žetone, bodove i šta ja znam kako, ja nisam ulazio duboko u to, ali zavisnik od kocke, on dolazi u jednu strašnu depresiju. Da. I naravno da ta depresija kad ostane bez novca može da odvede u zločin. Jeste. Evo, ponovo zvani telefon. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Put u pakao je popločan dobrim namerama. Sve ovo što lepo pričamo, to su samo dobre namere koje vode bukvalno u propast. Svaka borba protiv bilo čega, u stvari daje snagu tome protiv čega se borimo. Suština je tome što društvo ne može da da odgovor šta je kontrateža narkomaniji, alkoholizmu, pušenju itd. A to je zbog toga što društvo vode ljudi koji nemaju ni malo inventivnosti i nemaju u stvari predstavu i znanje o tome šta je to društvo. Razumete? Znači, a to je zato što jednostavno politika uređuje društvene odnose i samo politika.
politika je u stvari propast ljudskog roda i kada se promijeni sistem u tom smislu da politika ne bude on organizator društvenih aktivnosti i društvenih rješenja, ljudski rod će izaći iz problema. A ko da bude ako ne politika? Pa, zavisi kakva je politika. Politika, je li tako? Evo vidite ovako. Želite knjigu, pretpostavljam, ako želite knjigu, ostavite samo vaše podatke, molim vas. Dobro, važi, hvala. Hvala vam što ste se javili. Dakle, evo, reći ću vam nešto. Našeg gledalca. Politika je jedan, da kažemo, temelj društva. Znači, politika rukovodi. Politika ne može da, kažemo sada, i ne treba da bude. Neka bude politika, ali je važno koji političar to politiku sprovodi. Jer, gledajte, psihopate su bile, to jest jesu ljudi koji ne poštuju društvene norme. Sada, danas, normalan čovek, ako ne bi poštovao te društvene norme koje mu se nameću po zakonu, on bi bio psihopata. U stvari, ta psihopata pa ušla i u Skupštinu. I takve bolesne društvene norme nameće društvo. Ja sam o tome pisao u mojoj drugoj knjizi Pokajani razbojnik Jovan. Znači, politika treba da se bazira na normalnim načelima, na moralnim načelima, koliko god može. Svi mi danas imamo iskušenje. I ja hoću da postim pa pojedem pljeskavicu. Kaže, duh je srčan, ali telo slabo. Hteo bi i ovo, ali telo, hoću da se pomolim Bogu, ali mi se spava. I tako dalje. Ja, svi mi imamo svoje slabosti. Ja bi citirao Marilyn Monroe, kako kaže, dobar sam, ali nisam anđeo. Grešan sam, ali nisam đavo. Mi imamo svi slabosti, ali daj da se uzmemo malo u koštac sa tim problemom, pa da probamo da se poboljšamo. I hoće, Gospod hoće da pomogne. Hristos hoće da pomogne. I ne verujem da i u drugim religijama, koje nisu, ako već eto da kažem, da nisu pravoslavne, da će neko drugi, primer verski vođa, kao primer hođa, da nekog vernika nagovara da čini loše. Mislim, opet će mu reći da učini nešto dobro. Bar tako mislim, u pravoslavlju nikada vas sveštenik ne bi posavetovao da učinite nešto loše, sigurno. E sad, normalno, mi kao, on sada kaže, normalno put popločan dobrim namerama vodi u paku i tako dalje, to jeste jedan citat, ali kojim, to sam ja citirao u knjizi, ali koji, ako na primjer u Holandiji legalizuju marihuanu ili kada su je legalizuju davno, možda su ti političari upravo to mislili da je to dobro. Međutim, kako kaže vladika Nikolaj Velimirović, da razlikujemo dobro od zla. Ako mi ovde gledamo da se suprostavimo onome što ne valja društvu, znači ako taj ekstaz ili ta droga ubija našu omladinu, mi vidimo da je to loše. Da. Ako se mi suprostavljamo tome, mi se suprostavljamo dobrom namerom i idemo ka tome, to nije put u pakao, nego je to put u Carstvo Božje, jer se mi zalažemo da nešto učinimo dobro. A ako se mi suprotno tome kažemo, primjer kao ministar Lončar ili neko drugi, ili nijedna opozicija ili vlast kaže, ne moramo da poštrimo zakone, pa mi ćemo da ih lečimo ili tako dalje, osvežavat ćemo ih kad padaju u komu, a droga neka bude sve više, e to je već pitanje gde će taj put njihov da ih odvede. Možda oni svesno znaju da će ih odvesti u pakao, a možda oni razmišljaju, pa to je jedini izlaz, eto vidite, legalizovali su i u drugim zemljama, pa što ne bismo, primjer, mi. Ali vi ako imate drogu dostupnu svuda, postajete zavisnik sa 12 godina, 13 godina, to je strašno. Jer će deca, kao mene, taj dečak mali što me je pitao ispred kladionice, on će sutra od starijeg vršnjaka reći, ej, pa daj mi jedan paketić marihuane da i mi probamo na rođendanu. A dovoljan je jedan dim da mu promeni svest razmišljanja i da on oseti nešto drugo. To je u suštini, dejstvo droge je jedna đavolska blagodat. Razlika između vernika koji može kroz molitvu u crkvi da oseti blagodat Božiju je razlika đavo kroz lažnu blagodat, kroz drogu, daje slično dejstvo. Samo što vi kroz blagodat Božiju osjećate radost i mir u duši, carstvo Božije u vama, dok onaj koji konzumira drogu u jednom trenutku on osjeća tu jednu lažnu blagodat koja će postepeno da ga odvede i u večnu smrt i uništit će mu dušu, život, porodicu, izgubit će ljubav. Jer on koliko god da želi da svojim roditeljima pruži dobro, on neće imati snage, jer kada njemu dođe potreba za time, on će ukrasti zlato iz kuće, on će prodati. Sad zamislite, ljudi krive roditelje, pa kažu dosta novinari, kao primjer Telegraf ili Blic, koji su čitani,
Pa oni citiraju činjenice, neke nalaze sa Facebooka i tako dalje. Pa neka mama je optužila pa roditeljima. Nisu roditelji krivi. Roditelji gledaju da svoje deci da im daju savjet, ali roditelji rade, imaju posao, dođu u kući. Školstvo treba da se pozabavi, jer mi plaćamo porez. Pa i školstvo treba tu decu da sakupi pa da kaže pa deco vodite računa. Pa kriminal je loš. Pa nemoj da se podvodite da budete pohlepni pa da se svađate. Gledajte da raširite ljubav među vama, da se poštujete. A ne da samo gledate ko će kome šta da uzne, ko će kome da napakosti. A to što vidite, to je lažna slika. To sve prođe. Prođe to društvo. Ljudi u kriminalu, pogotovo u mafiji, oni koji su u vrhu, pa to je veliko zlo. I imati takve ljude za idole, to je smrt. Jer njihov cilj, primjer meni sada kao zreloj osobi, eto, primjer, uzet ću samo jedan primjer Cosa Nostra. Pa njihov zavet unutra kaže, odričem se Boga i porodice, znači, za organizaciju. To je znači jedna sekta. Znači, čim se vi odričete dobroga Boga i odričete se porodice za organizaciju, ako vas organizacija zove, znači, vi svoju dušu predajete đavolu, predajete smrću. I to može da primi takav zavet samo neko ko ima 19-20 godina bez mozga. Jer čovek kada dođe do malo zdravog razuma, njemu bi to bilo smešno, što ovaj meni nudi? Pa gorećeš u paklu, pa kao neće goreti u paklu ako se bavi kriminalom. A ljudi u tom društvu, šta im je cilj? Da nas unište sve. I opasnost za srpsko društvo i uopšte za društvo jeste da krenemo, da menjamo i preduzimamo nešto, jer ćemo uskoro svi zapasti u kandže organizovanog kriminala. I onda će bukvalno moći da vas neko ubije na ulici, sudija će mu davati 3 godine kazne, 5 godine kazne i mi ćemo stvoriti anarhiju. Da. Eto. Gospodine Petroviću, evo moramo da završimo. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost u ovoj emisiji. Evo imali smo i uključenja. Vi ste rešili da i poklonite naravno. Ovu knjigu koja zaista je dobra i trebalo bi je pročitati jer jeste... Doživljaj, odnosno, interesantno i poučno je tako. Da, iskustvo. Knjigu Novosađani imaju, izvinjavam se, imaju i u gradskoj biblioteci, imaju u Matici Srpskoj, imaju u knjižari Boulevard Books preko puta Arena. Dobro, sad ali da manje reklamiramo, više, da, manje više, nije knjižare, to ni cilj, da, nije ni dobro, cilj, ja sam dobro. To. Ovo, hvala vam još jednom što ste ništa, bili hvala i vama na pozivu. U ovoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas i večeras gledali. Evo, četvrtak je, sutra je moj kolega u emisiji Otvoreni ekran, a mi ćemo se videti sledećeg utorka. Sledećeg utorka ćemo govoriti o svemu ovome što se ovih dana dešavalo, o navijanju za Hrvatsku ili protiv Hrvatske, o nacionalizmu, šovinizmu, patriotizmu, izdajnicima ili onima koji... su bili oslobodioci. Dakle, utorak, zanimljiva tema. Gledajte nas. Uživajte u vikendu. Laku noć.